U nastavku emisije predstavljamo naše drage goste koji nam stižu iz osnovne škole Moša Pijade iz Ivanova. Oni su naime nedavno na sajmu obrazovanja koji je u sastavu sajma knjiga, bila su tu dva sajma, se predstavili i dobili onako dosta pohvala zbog toga na koji način su predstavili svoju malu školu, s obzirom da pričamo o najmanjoj školi na teritoriji grada Pančeva. Dakle, ovog jutra sa nama Sanja Simić-Mijatović, direktorka škole. Sanja, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. I oni koji su zapravo na pravi način i predstavili svoju školu, učenici David Markov, David je dobro jutro, dobro došao. Zatim Nikolina Mađarov, dobro jutro Nikolina, dobrodošla. I Ivana Holler, Ivana, dobro jutro tebi, dobro nam došla. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Sanja, jesu zaista tako sjajni utisci o tome na koji način se škola Moše Pijade predstavila na sajmu obrazovanja? Jeste, pa sve pozitivne kritike smo dobili i na našoj stranici Facebook škole, a čak i tamo, gde su tog dana sa nama bili predstavnici Ministarstva prosvete. Zaista smo se potrudili da na najbolji način široj javnosti predstavimo rad naše škole, kako redovnu nastavu, tako i brojne vannastavne aktivnosti koje se realizuju u školi i projekte koje škola realizuje poslednjih godina. Tako da mislim da su zadovoljni su naravno i kolege, mislim da su i učenici zadovoljni jer je to bilo jedno sasvim novo iskustvo za sve nas. I ovom prilikom ja se zahvaljujem Ministarstvu prosvete jer nama je zaista bila izuzetno velika čast da predstavimo se na tako jednom velikom događaju. Drago mi je da je bilo tako. Davide, hoćeš ti da mi kažeš kako je tebi bilo i koju si ti obavezu imao kada si bio na tom sajmu obrazovanja? Pa, ja sam imao obavezu da moram da bojim gipsane magnete, da inspirišem decu da više boje. I tu su dolazilo puno dece. Koja nisu samo naravno iz svoje škole, nego deca koja su bila na sajmu. Tako, dobro. I? I pomagao sam i oko drugih stvari. Posle prezentacije pevali smo pesme na bugarskom i mađarskom jeziku, ali uglavnom je sve prošlo tako brzo. I oko tebi je bilo lepo? Da. Jeste bili ceo jedan dan tamo angažovani? I šta ti bolje ide, te pevanje pesama na bugarskom ili na mađarskom jeziku? Na bugarskom. Znači tu se snalazi. Mađarski ne pevam. Nego samo bugarske pesme, dobro. Nikolina, koja je bila tvoja obaveza? Šta si ti radila? Pa ja sam, isto sam pevala kao i David na bugarskom, ali sam i delila flajere ljudima koji ih je zanimalo da pogledaju školu, mesnu zajednicu, da pogledaju Ivanovo kao mesto, da im predstavimo. Uglavnom, svima se sviđalo. Jesi imali neka pitanja, pa ste vi njima i odgovarali na ta pitanja? Šta su tebe najčešće pitali? Pa pitali su uglavnom koliko je to mesto, kako je škola, koliko ima đaka. I vi ste na to sve znali da odgovorite. Vi ste se baš ozbiljno pripremili za ovu prezentaciju. Ivana, ti si učenica 8. razreda, ti polako ove godine završavaš školu. Kako je tebi bilo na ovom sajmu? Meni je iskreno bilo jako lepo. Ja sam, na primer, kako da vam kažem, predstavljala reakciju oslobađanja ugljen dioksida kada se pomeša soda bikarbona i sirće. Znači, bilo malo i nauke na ovom sajmu. Da, to je eksperiment iz hemije. Onda sam čitala jednu pesmu koju je napisala Nikoleta Kalapiš, Ivanovo, koja je objavljena u knjizi 100 mladih talenata. Također sam pevala i na mađarskom jeziku. Znači, vi ste baš onako bili angažovani i koliko ja, Sanja, vidim, oni su trebali ozbiljno da se pripreme za ovo predstavljeno sajmu obrazovanja. Tri nedelje smo se pripremali. Poziv je iz ministarstva stigao negde početkom oktobra, a 22. oktobra je bilo predstavljanje osnovnih škola. I s obzirom da smo mi dostavili baš onako jedan detaljan plan aktivnosti, imali smo mogućnost onda i da taj centralni deo štanda Ministarstva prosvete koristimo u ta dva sata našeg predstavljanja. Pritom, znači, tu smo sprovodili te aktivnosti vezane za redovnu nastavu, van nastavne aktivnosti i projekat Obogaćen jednosmenski rad. A u konferencijskoj sali imali smo mogućnost da se predstavimo pesmama na mađarskom i bugarskom jeziku,
I tamo je prikazana takođe jedna video prezentacija naše škole u trajanju od 20 minuta. Tako da je bilo baš onako posećeno. Mi smo stvarno bili prijatno iznenađeni koliko su ljudi pozitivno reagovali na to što su videli, pitanja koja su, sve ih je interesovalo. Gde se nalazi Ivanovo, koliko je to daleko od Beograda, da li smo mi neka možda privatna škola, jer je njima bilo čudno što su videli recimo te neke aktivnosti koje nisu, da kažem, u sklopu redovne nastave, a koje se kod nas svakodnevno u školi sprovode. Tako da, eto, najpozitivnije zaista reakcije. Ono što je nama bilo isto prijatno iznenađenje, to je zapravo ta interakcija koja je ostvarena sa ljudima koji su posećivali štand Ministarstva prosvete, učešće druge dece iz drugih škola, svih onih koji su mogli da boje sa našom decom, da prave od školjki te upotrebne predmete, jer i to smo radili na jednom stolu, da probaju sa nastavnikom Zolijem neku kompoziciju umetnosti koju je on pripremio, jednu radionicu, da probaju i ove eksperimente što smo pripremili. To što je Ivana radila. Tako je, to što je Ivana radila. Tako da je bilo baš onako sve vreme vrlo, vrlo živo i aktivno. Bravo, svaka vam čast. Meni je bilo interesantno, ja sam se čula sa Markom Guranom, direktorom Doma kulture, a inače znamo da vi u Ivanovu svi zaista imate izuzetnu saradnju. I samo mi je rekao, mi se pripremamo, škola se predstavlja na sajmu obrazovanja i svi ste veoma angažovani. Da meni nije bilo osnovno kakve veze sad ima Dom kulture. Međutim, to je opet jedna zajednička priča i ono što krasi Ivanovo, dakle škola, Dom kulture, mesna zajednica, svi ste uvek ujedinjeni, bez obzira ko šta radi, kome šta biti, raditi zajedno. Pa tako je. Mislim, cilj i ove manifestacije je svakako bio upravo promocija zajedništva, tolerancije, humanosti, pomoći jednim drugima, tako da razvoj empatije. Tako da smo, eto, mi na tom primeru pokazali i ovog puta da je to neko zajedništvo koje je zaista simbol jedan Ivanova, ono što je karakteristika tog naseljenog mesta, i mi smo ponosni na to, jer jedni bez drugih teško da bismo mogli, jel tako, sve te silne aktivnosti koje tokom godine imamo da sprovodimo, i to na vrlo visokom i kvalitetnom nivou. Dobro. Davide, šta ima novo u školi? Šta radiš? Sad si četvrti razred. Jao, sad ćeš da ostaviš učiteljicu. Mislim, još malo pa prelaziš u taj pet. Ili ti žao? Da. Pa dobro, tek si krenuo, imaš još mnogo, mnogo do tog... Imam još jedno i po polugodište. Da. A čime se sve baviš? Ne mogu više zapamtim šta ti sve radiš. Ajde, krenemo na vreme. Ideš na karate. Idem na karate. Ideš u muzičku školu. U muzičku školu. Treniram fudbal. Idem u ovu školu. Pevaš u horu. Pevaš u horu i to si mi rekao. I pomožeš mami, tati sve što treba oko poslova kod kući, je li tako? Da. I ti sve to stižeš? Da. I uživaš u svemu tome? Samo mi sad da odgovaraš, nećeš da pričaš nešto, jesi nisi probudio još? Pa nisam nešto. Dobro. Nisi naspavao. Nikoline, također je isto onako poprilično angažovana. Šta ti još sve voliš da radiš i šta još radiš, osim što ideš u školu? Pa isto kod kući, isto volim da pomože mami ako ima neka, mislim, ako je potrebna pomoć. I isto volim kada je bio folklor u Domu kulture, išla sam na folklor. Mislim da bi i sada trebalo da krene. Odlično. Ja baš volim onako da idem na taj folklor. Zanimljivo mi je onako, ako mi kući, onako kad nemam šta da radim, i baš volim onako. Još malo onda da porastiš po Pančevo, da putuješ. Eto i to. Ali još malo da porastiš. Ivana, ti sad polako već uveliko razmišljaš i o tome šta ćeš da upišeš. Jesu misli tu negde usmerene? Pa, jesu. Imaš neku želju, neku već? Pa, uglavnom imam želju da sada prvo upišem finansijski tehničar koji se nalazi u ekonomskoj. A posle planiram da studiram pravni fakultet. A što onda ideš na... Dobro, ima jedno u redu, dobro. Znači, nećeš na pravni isto u ekonomskoj školi, nego ipak na finansije, pa posle pravi. Da. Dobro, znači malo se uklopi ekonomija sa pravima, dobro. Da. U slobodno vreme, uglavnom i ja, kao i moji drugari, pomažem mami, uglavnom neki put kuvam, neki put u slobodno vreme čak i vezem, koje se zapravo ispostavilo da sam zapravo baš dobra u tome kada sam ove godine
osvojila prvo mesto na takmičenju. Najlepše izvezena maramica. To je bilo ovdje u centru grada ispred gradske uprave, da? Dakle, eto, ti znači baš onako neguješ tradiciju i pevaš na mađarskom. Da. Što znači, ti se onda desi da posjetiš društvo Bona Šandor u Ivanovu? Da, često puta imamo tamo probe pre nekog događaja. Uglavnom idem i na neka mađarska druženja koja se nalaze u Skorenovcu i tako. Pre sam išla i na hor, međutim sad trenutno više ne idem. Ali nadam se da ću i dalje nastaviti kada se opet pruži prilika. Svaka vam čast. Dakle, vi ste ovako Ivanovu baš angažovani. Sanja, moram da vas pitam još nešto. S obzirom da smo pričali o tome, Ivanovačka škola, pa sad ćete vi meni kažete da li jeste jedina na teritoriji grada Pančeva koja je uključena u taj projekat jednosmenski rad. Je bilo reći o tome sad u okviru sajma obrazovanja s obzirom da to njihov projekat? Jeste. Da, mi smo jedina škola sa teritorije grada. Sada je već ovo peta godina, školska godina za redom, kako realizujemo taj projekat. To je pilot projekat, ali plan Ministarstva prosvete je da se to negde u jednom momentu da zaživi i u svim školama, gde god je dakle moguće da se organizuje rad u jednoj smeni. Evo, već ove školske godine, znači na početku to je bilo oko 230 škola. Ove godine je sada već prešlo 400, znači preko 400 širi se. Dakle, i mi smo prikazali deo aktivnosti i na sajmu obrazovanja sada vezano za taj projekat. Zašto? Pa zato što se te aktivnosti razlikuju od tog nekog, da kažem, svakodnevnog rada u školama. To su neke aktivnosti koje našim učenicima pružaju da u neposrednom okruženju, prvenstveno u prirodi, dakle, da stiču neke drugačije veštine i drugačija znanja. Također možda nešto što je isto tako nesvakidašnje, kao što je recimo radionice veza koje se održavaju s obzirom na prirodno okruženje. Tu je ta aktivnost Dunav nas okružuje, pa smo tamo prikazali recimo kako izgleda taj, deca su bila ta koja su dolazila, prilazila štandu, vrlo onako zainteresovana da pogledaju kako se vezuje udica, kako se koristi pecaroški pribor. I to oni sve znaju pripada, da, šta spada u taj pecaroški alat. Bili su iznenađeni tim školjkama iz Dunava koje deca sakupljaju kada idu u šetnju prirodom, jer puno njih, znači da i te škole koje su se tog dana zajedno u isto vreme sa nama predstavljale, također su škole koje ono, čija de mesta izlaze na Dunav, ali su bili iznenađeni odakle te školjke sada. Nikad nisu vidjeli da se one vade, jel tako, da isplivaju prosto pored obale. I eto, naučili su nešto novo od vas. Interesantno da su se, da nekad u Ivanovu je postojala i ta fabrika Dugmadi, upravo Dugmad je pravljena od tih školjki koje su vađene iz Ivanova i tako puno interesantnih nekih detalja tako su mogli da čuju o nama. Odlično. To bi značilo, Davide, sad tebi kažu sljedeće godine kad budeš bio petak, idete da predstavite školu na sajmu obrazovanja, hoćeš da ideš opet? Da. Šta bi ti volio još da njima kažeš o tvom Ivanovu? Da dođu da vide. Pa sve što je potrebno. Sve što te pije. Znaš, oni sad da ti postave neko pitanje, Ivanova, znaš na svako pitanje da daš odgovor. Pa ne baš na svako, ali mislim da ću do sledećeg sajma da naučim. Bravo. Ti znači baš radiš na tome da i budiš još bolje nego što već jesi odličan, ali tako? Nikolina, je li bi ti također volala? Koji si ti sad razred? Peti. Ti si peti. O, jao, jesi se navikla na peti? Pa onako. Je li žao što nema više učiteljice? Ste sad dobili razrednog ili razrednu? Razrednu. Dobra razredna? Jeste. Je li ima razumevanje za sve vas? Naravno. Da li bi ti također voljela sljedeće godine da... Da, jako mi se svidjelo, pa zato bih stvarno voljela da idem ponovo. Jeste imali priliku i vi da saznate o nekoj drugoj školi nešto? Vas privukla neka druga škola iz Srbije koja se predstavila na sajmu? Pa mislim, mi smo tu bili tu kod nas, mi smo više predstavljali našu, pa nismo se baš odvajali tu.
A i vidim ja da su svi živi i hteli da se upoznaju sa onim što ste vi došli da prezentujete. Kažite. Da, pa mogućnost su imale u određeno vreme po tri škole da se predstave. Znači, u različitim terminima. Tako da, pored nas bila je jedna škola iz Vrčina i jedna iz Novog Sada u isto vreme. Pre toga bili su naše komšije odavde iz Pančeva, škola Branko Radičević se predstavila, Jovan Jovanović Zmaj. Tako da je Pančevo zapravo imalo tri škole koje su se predstavile u različitom terminu tog dana. I sve tri su potpuno različite. Da, svaki ima nešto svoje obeleže. Svako je nešto imao svoje. A prethodnog dana, kada je bio dan za predškolske ustanove, isto jedna valjda vrtićka grupa, čini mi se, Dečije radosti, ne znam iz kog vrtića, također su se i oni predstavljali. Inače, kako su odabrali baš te škole, to je bitno isto da se naglasi. Kako su i izabrali vašu školu? Mi smo na poslednjem spoljašnjem vrednovanju dobili najvišu ocenu, četvorku, i to je bio dakle kriterijum škole u kojima postoje primeri dobre prakse da se predstave široj javnosti. Bravo. Ja uvijek volim kad nam dođu dragi naši gosti iz Ivanova. Vi uvijek imate šta da kažete i čime da se pohvalite i kod vas uvijek nešto dešava. I sada ste mi već rekli, sad u novembru ima toliko dešavanja, što znači će biti prilike da mi dođemo kod vas u Ivanova. Jel može, Davide? Sve vreme gledam u tebe. Ćeš ti nas da ugostiš? Može. A Ivana će da nam napravi neki kolač? Može. Šta znaš da praviš? Pa, uglavnom... Domaće te kolače. Pa da, uglavnom pravim neki najprostiji recept. Ono nešto, recimo, ona Lenja pita s jabuka, sa višnjama. Pa da. Može, recimo, tako nešto. Može. A Nikolina, s tobom se družimo. Mogu da vas ugostim i kafom. Može, eto. Još jedan put, Sanja, sve čestitke na ovom sjajnom predstavljanju škole na sajmu obrazovanje. I eto, uvijek volim da pokažem kakva deca rastu u Ivanovu i da zaista ste primer dobre prakse i da mnoge i gradske škole mogu na vas da se ugledaju. Smanji malo te obaveze, ne možeš da stigneš na sve. Mogu. Dobro, aj neću da ti se mešam. Hvala puno, devojke, što ste nam danas došle, što ste nam ispričali sve ovo i kao što sam rekla, pričamo, imaš dosta toga, kao što sam rekla, što će se dešavati u Ivanovu, pa će biti prilike da to predstavimo našim gledocima. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli u buđenje. Hvala na pozivu. Hvala vam.